Dragi moji, mi smo danas na kanalu napravili jedan lep desertić, svima vama poznat, a to je ruske šumare ili ruske kapice. Jedan meni od najboljih recepata, pravila sam ga u raznim sastavima, ali ovo je zaista fantastično. Kad reč o dobrom sastavu, hoću da kažem da je biskvit zaista jako, jako dobar. Znači, zaista fantastičan, pogledajte šta sam ovoga puta iskombinovala, šta sam stavila. Biskvit je prava tortica. Znači, prava tortica. Probajte i ostavite neki komentar, napišite neki lajkić. Svaki put kad to uradite, znajte da pomognete ovom kanalu da napreduje. Pa, hvala vam. Hvala vam na svemu. Ja vam za uzvrat spremam zaista divne recepte, čiji sastav će vam sigurno uspjeti. Nema slika jedna, sastav drugi. Sve je to to. Veliki pozdrav sa kanala Bakine kuhinje. Idemo sad pogledati film. Dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje, dobrodošli. Idemo danas sa jednim poznatim kolačem, desetom koji svi volite. Nije ništa komplikovano, kad meni nije teško da to uradim, znači ne bi trebalo da bude ni vama. Pogledajte ovaj recept do kraja, jako zgodan, reč je o ruskim šubaricama ili ruskim kapicama. Evo jednog recepta, malo drugačijeg od svih recepata. Pogledajte ovaj sastav, vidjet ćete da je jako, jako dobar. Biće vam potrebno 4 jaja. Zatim, bit će vam potrebno oko 5 kašika brašna i pola praška za pecivo, znači to ćemo dodati. Zatim, jedna cijela kašika kakao i jedna puna kašika rendene čokolade. To ćemo ispeći biskvit. Poslije se ostanite do kraja sa bakom, pogledajte, recept je fantastičan. Kako se, mislim da se to najpre pojede, čap čap. Ostalo šta da vam pričam, znate već. Idemo umutiti jaja. Evo, umutili smo belanca. Idemo sad žumanca. Ali prije toga, šta ide, ide brašno i prašak za pecivo. Znači, ubacit ćete nešto malo manje od cijelog praška za pecivo. U punih pet kašika brašna. Znači, punih ovako vršnih pet kašika brašna. I idemo sad to najprije prosejati. I to ćemo dodavati izmjenično i jednu punu kašiku kakao i jednu punu kašiku rendene čokolade. Znači, sve ćemo to izmješati. U to dodajemo 4 žumanca. Pratite, recept je fantastičan. U to ćemo dodati 2 kašike čokoladnog mlijeka. Ili možete običnog mlijeka. Ako nemate čokoladnog, ubacite obično mlijeko. Zatim dodat ćemo u to 2 pune kašike ulja. Maslinovog. Znači, vršne pa neka malo i preliva. Da ne, samo nešto ne propustim, prašak za pecivo smo stavili. Idemo sad to fino izjednačiti.
500 ml mlijeka, znači pol litre mlijeka. Dodamo šećera koliko želimo, ja ću dodati jedno 3 kašike. Tu možete dodati jedan vanilin šećer. Ali od tih 500 ml odvojite 100 ml u koji ćete rastvoriti jedan puding od pavlake, slatke pavlake. Znači u njega ćete izmešati i jednu i po kašiku skroba, odnosno jednu i po kašiku gustina. Znači jednu i po kašiku gustina. Znači to ćemo sve izmešati u hladnom mlijeku i onda zakuvati kad nam ovo prođe. Pozdrav dragi moji, dobar vam dan još jednom. Evo lepe poslastice. Evo. Evo ovaj zaista lepog recepta ako želite ovo da napravite, pa napravite. Ovo mi je stvarno fantastičan, fantastičan recept. Kako je dobro, čovječe. Ovo je prelepo. Prelepo. Evo. Divno. Kako bi čapila sad i ovu drugu polovinu, a i ovo je previše što sam uzela. Pokazala sam još jedan lep desert koji nije uopšte težak, samo napravite duplu meru ili efir za duplu meru.
Znači, ja, meni je ostalo, ja sam stavila u kutiju, pa ćemo napraviti neki put neki drugi kolačić. To bi bilo sve za danas, nadam se da vam se rec dopao, da ćete mi poslati neki lajkić, da ćete napisati neki komentarić, da ćete skinuti aplikaciju, da ćete se prijaviti na kanal, postati deo ove velike zajednice i pomoći ovom kanalu da što više napreduje. Vaša pomoć je u vašim komentarima, lajkovima i uopšte u vašim pregledima. To je sve za danas. Bože, hvala ti za ovako divan recept. Molimo ti se, daj samo da budemo zdravi, sačuvaj nas od bolesti i sačuvaj nas od nevolja. Hvala vam još jednom što me pratite. Dođite ujutro opet. Skujte kaficu, čekajte vašu bajku. Duše bake. Prelepi recept. Ko voli ovo i ko sme, nek navali.